baca uloške svuda po imanju. Strašne optužbe na račun zadrugarke. Karambol u beloj kući, nakon što se sve saznalo. Skandal neviđenih razmjera. Naredno pitanje na Mićinoj igri istine dobio je Adam Labunski. Kako se Ana ponaša u kupatilu i šta radi? Pitao je lepi Mića. Desila se situacija, dok sam ja bio u toaletu, leteo je uložak. Tuširala sam se, bacila je preko mene dok sam ja prao zube, rekao je Adam. To nije bio uložak, to je bio papirić, istakla je Ana. Ne može da bude tako, dodao je Adam. Sofija Una Manić je ustala i rekla da se slična situacija desila kada je ona bila u kupatilu. Sa mnom je taj reality, ne možete da igrate, počela je da urla Spasojevićka. Ja sam prošle godine ovdje bila jedna od najčistijih učesnica. Uložak nikad van kante nisam bacila. Hoćete da budete bitni, da pa to batalite. Nastavila je da urla Ana. Šta kupaš se gola sa papirićem u ruci? Pitala je Sofija. Nemoj da igraš taj reality sa mnom. Jebaću ti mamu. Papirić je bio u bademantilu. Najebaću vam se, mame, dodala je Spasojevićka.